Još nas par minuta dijeli od emitiranja naše emisije Startaj Hrvatska. Jedva čekamo da počne, uzbuđeni smo, ne znamo šta nas čeka, kako je to sve ispalo i jako smo sretni što će ljudi napokon čuti našu priču, priču o tome kako je Spara nastala i što je sve prethodilo njenom nastajanju. Tako da veselimo se, jedva čekamo, jako smo uzbuđeni i sad se gasimo i idemo gledat. Uskoro počinje naša emisija, jako smo uzbuđeni, jedva čekamo vidjeti kako je sve ispalo, nadam se da i vi gledate. Jedva čekam, gasi! Počelo, počelo, brzo! Jel gotovo sve? Ja gotovo. Možemo gledat. Sad ćemo! Sam osmislila nakon jednog operativnog zahvata. Trebalo je zakupiti svoje misli, ne gleda sve crno. Trebalo je se uhvatiti za bilo kakvu slavku, da psihički mi bude nešto moguće lakše. Znala sam.